Napokon je stigao video za optimizaciju. Znam, dugo ste ga čekali, ali vredeće. Još od onog kratkog klipa i config fajlova koje sam objavio, bukvalno DM je krcat porukama. Mogu sam uslužno da otvorim servis i da radim optimizaciju koliko pitanja sam dobio. Zato sam odlučio da sve saberem u jedan konkretan video i da vam pokažem tačno šta je sve ono što sam ja uradio na svom PC-u. Dakle, nije najbolje, nije savršeno, ali je provereno i radi brutalno dobro. Sve ove informacije su prikupljene od pravih PC tweakera, ljudi koji znaju svoj posao. I da ne biste bacili ogroman novac, ja sam sve to saveo na ono što je stvarno bitno i što je kod mene napravilo ogromnu razliku. Sve originalne linkove možete pronaći dole u opisu ako želite da pogledate detaljnije. Također tamo možete pronaći još dosta korisnih stvari ako želite dalje da tvikujete vaš PC. I da, ima još dosta toga što može da se uradi, ali to ćemo ostaviti za neku drugu priliku. Ovo želim da bude što jednostavnije i da svako to može da uradi u par kratkih i jednostavnih koraka. Tako da sad se zavalite i ajde zajedno da tvikujemo par stvari na vašem PC-u. Ako vam je ovaj video ikako pomogao, ja vas molim da obavezno ostavite like i komentar kakve rezultate ste dobili. Vama je to sekund, a meni to mnogo znači. Windows 10 je istekao i osim izuzetaka koji žive u Evropskoj uniji, oni su uspeli da ispeglaju neki ugovor na još godinu dana suporta, većina vas je prisiljena da pre ili kasnije pređe na Windows 11. Tako da se mnogi po prvi put susreću sa ovim operativnim sistemom. I ono što odmah treba da znate, iako je clean Windows, ne znači da radi kako treba. Po defaultu čim ga instalirate ima previše procesa u backgroundu. Pre svega ja sam sve ovo za sebe radio zbog nove igre Battlefield 6 koja je CPU hungry, što znači da ozbiljno opterećuje procesor, ali ovaj guide može da vam pomogne za bilo koju drugu igru i pre svega da vam sistem sam po sebi mnogo bolje funkcioniše. Mnogi od vas koji su do sada bez problema igrali zahtevne naslove u ovoj igri mogu da osete pad performansi. Ne zato što je vaš PC loš, već zato što vaš procesor mora biti maksimalno rasterećen da bi sve radilo kako treba. Odmah po pokretanju vašeg PC-a možete da proverite koliko imate aktivnih procesa. Idete ovde dole, stisnete desni klik, zatim Task Manager, otvorite performanse CPU, dole vam piše koliko imate aktivnih procesa. U mom slučaju to je 167, s tim da ja sada snimam ovaj video i da imam još neke programe koje mi rade u backgroundu koje većina vas neće imati. Odmah sada uzmite i zapišite taj broj jer nakon ove optimizacije rezultat će vas iznenaditi. Ono što ja mogu da vam obećam za ovaj video jesu alatke koje će vam pomoći da optimizujete sve ono za šta vam je ranije bio potreban programer. Dobit ćete jednostavne i proverene aplikacije koje stvarno rade svoj posao. Ali pre svega hajde da odradimo osnovu. Idete na Start, zatim Settings, zatim Apps, instalirane aplikacije, iako je clean Windows i dalje ima gomila toga što vam zaista ne treba. U ovom prozoru vidjet ćete listu instaliranih aplikacije na vašem PC-u. Ja ću pretrčati kroz tu listu, a vi obratite pažnju na aplikacije koje imate dodatno, a da vam nisu potrebne. U ovom koraku želimo da se otarasimo bloatvera. To su Microsoft aplikacije koje realno ne koristimo. Te aplikacije su integrisane u sistem i stalno rade u pozadini. Na primjer, Weather. Ja verujem da niko od vas to nikada nije otvorio i da nikada neće. Ako vam treba, no problem, samo da znate, takve aplikacije se sve vreme refreshuju u pozadini i troše vaše resurse. Paint također, ako ga ne koristite, ja sam ovdje zapisao par: Outlook, Microsoft Teams, Your Phone, Cortana, Tips, Grow Music, Xbox Bar, 3D Viewer i tako dalje. Možete da pretrčite i da vidite u mom slučaju da li ima neka aplikacija koja je dodatno na vašoj listi i da je ne koristite i da ne znate za šta služi, ali ono što želim da vam skrenem pažnju jeste da ni u kom slučaju ne dirate Microsoft Visual C++ kao i ove desktop runtime. Zapravo, ja vam savjetujem da ne čačkate ništa što niste u potpunosti sigurni. Na primjer, ovo što sam izdvojio, i ako znate šta radite, možete obrisati. Ima zaista puno tih nekih aplikacija koje se konstantno refreshuju i da ih nikad niste otvorili i da ne znate za šta služe. Da ne bi išao redom, jer svi mi imamo različite aplikacije na našem PC-u, možete otvoriti ChatGPT i da pitate za šta služi to i da li je safe da se obriše sa računara. Ako vam PC nije nov, verovatno imate još gomilu ovakvih aplikacija i sada je pravo vreme da ih se rešite.
Ok, ovo je prvi korak i jedini manuelan koji morate da uradite. Sledeće što treba da uradite jeste da skinete PC Manager. Možete link pronaći dole u deskripciji ili sa njihovog official sajta, sve jedno je, čak možete da kucate i na Microsoft Store-u, PC Manager, iskočit će vam ista stvar, kucate PC Manager, iskočit će vam ova aplikacija. Nažalost, nije dostupna u svim evropskim zemljama. Ja živim u Nemačkoj i siguran sam da nije dostupna u još nekim evropskim državama, pa proverite da li možete da je preuzmete. U mom slučaju bukvalno stoji coming soon. Ako nije dostupna i dalje postoji rešenje, možete da uključite VPN i da se spojite na neku od balkanskih ili američkih IP adresa i moćete da je skinete bez problema. Kada instalirate VPN vam više ne treba, možete da je koristite slobodno. PC Manager je odlična aplikacija i možete sa njom da uradite dosta toga. Kada instalirate, pronaćete dole u desnom uglu, možete odraditi basic boost da se otarasite temporary files. Takođe imate ovu opciju za aplikacije, ovde ćete videti sve aplikacije koje vam rade u backgroundu. Ovde ima gomila stvari koje se automatski pokreće, ali sve na jednom mestu. Ne morate više da idete u Task Manager i da idete u procese, da nemate pojma šta vam je aktivno, a šta ne. Sve na jednom mestu, vizuelno je mnogo lakše da se organizujete, da vidite šta vam zapravo treba, a šta ne. Uvek kada pokrećem stream ili igricu, ja pre svega dođem ovde i rasteretim PC. Možete slobodno da pogasite većinu ovih stvari. Ja koristim Artist War Tune, na primjer, meni ovo konstantno radi u backgroundu. Šta trebate da uradite još dodatno u ovom programu jeste da idete u aplikacije, imate Startup Apps, isto ono što imate u Task Manageru. Ali, ponavljam, mnogo jednostavnije i sve na jednom mestu. Imate i ovde Startup Apps i mnogo je vizuelno teže da se orijentišete šta vam treba, šta vam ne treba. Ovde možete bukvalno da kliknete, radi istu stvar. Doslovno meni radi za zvuk i opet ponavljam za zvuk zato što imam Artist War, sve ostalo mi je ugašeno kada se startuje PC. Ja iskreno ne koristim ostale stvari, mada Deep Clean takođe može biti veoma useful. Ovo je aplikacija koja je jako pojednostavljena i radi mnogo dobru i pametnu stvar na vašem PC-u. Sada ste već ozbiljno rasteretili svoj PC. Sledeći korak jeste da podesimo Power Plan. Ja sam za vas spremio najbolji Power Plan koji sam ja pronašao. Sve linkove dole u deskripciji. Možete bukvalno da kliknete na link Preuzmi Power Plan, izbacit će vam ovu stranicu gde idete na Preuzmi, zatim ipak Preuzmi, nikakav skem, slobodno preuzmite. Da biste u to bili sigurni, ja sam svakako ostavio izvor, to jeste YouTube kanal od čoveka koji ga je napravio, kao i video gde je on dodatno objasnio o čemu se radi i šta sve sadrži ovaj paket. Ono što nas zanima nije u ovom videu, bukvalno mi treba samo Power Plan i to je to. Shout out za lika koji radi odličan posao. Na njegovom kanalu možete pronaći dosta toga što je veoma korisno, ali mi ćemo se na ovom videu fokusirati na ovaj Power Plan. Trebate da ekstraktujete ovo, zatim ga otvorite, uđite u ove foldere, ima dosta toga, ali kažem, fokusirat ćemo se na Power Plan. Nalazi se u folderu 2, ovde su dva Power Plana, nama treba ovaj Corvi, njega ćemo da uzmemo da kopiramo, vraćamo se na desktop, idemo folder, nazvaćemo ga Power Plan, never mind, napišite šta god želite, idemo paste i sada ćemo da ga aktiviramo na vašem sistemu. Ovo ćemo sačuvati, ovo nam više neće trebati, kao ni ovo. Za to će nam biti potreban PowerShell. Pronaćite ga na startu, kucate Power, iskočit će vam Windows PowerShell, otvorite ga kao administrator, prihvatite ovo, yes. Zatim ovdje kucate sledeće, Power, CFG, space, crtica, import, space, otvoreni znaci navoda. Vratite se u folder gde smo kopirali ovaj Corvi Power Plan. Ovdje gore kliknete copy address, vratimo se ovdje ili možete kliknuti desni klik, izbacit će vam isto to, ili CTRL-V, zatim kucate ova kontra kosa crta corvi.pov. Zatim zatvoreni, obavezno zatvorite znake navoda i enter. To je to. Piše da smo ga uspešno ubacili. Možete slobodno ovo da ugasite. Zatim idete na search, kucate power, izbacit će vam choose power plan.
ovde će vam otvoriti additional, znači show additional plan, izbacit će vam curvy. Ja sam ga već ubacio, sad sam ga drugi put ubacio zbog ovog videa, ali no problem, samo stavite na njega i s tim smo završili. Možete sad slobodno to ugasiti pa idemo dalje. Sljedeći korak je već malo kompleksniji, ali i mnogo moćniji. Na vašu sreću postoji veoma lak fix. Lik po imenu Chris je napravio utility tool koji me je doslovno fascinirao. U opisu imate link njegovog kanala i video u kojem je prezentovao ovaj alat, kao i direktan prompt koji vam je potreban. Hoću da sve bude transparentno, zato sam ostavio linkove od svega o čemu mi pričamo u ovom videu. U suštini potreban vam je samo ovaj prompt koji se nalazi na trećem linku. Kopirate ovaj prompt, zatim kucate power, izbacit će vam Windows PowerShell, obavezno run as administrator, yes, ili stisnete desni klik ili CTRL-V, on će da prompta, sve što treba da uradite je kliknete enter i otvorit će vam se skripta. Tu se zapravo dešava magija. Otvorit će vam se ovaj prozor sa gomilom opcija, ali nas zanima samo ova sekcija gde piše Twix gore u levom uglu. Ovdje ima gomila stvari koje možete da uradite, ali ja svakom preporučujem da odradi samo basic. Kliknete na standard i bukvalno treba da stisnete run Twix i to je to. Ono što dodatno možete da uradite, ali opet preporučujem, ovdje piše advance i to je sa razlogom. Pored svakog naslova imate znak pitanja koji će vam otvoriti prozor gdje imate deskripciju šta zapravo radite sa ovim tweakom. Nemojte raditi ništa na svoju ruku, možete dosta toga da isključite i da ne znate kasnije kako da vratite. Da bi to izbegao, ja svakom preporučujem samo standard i to je to. Za one koji koriste Adobe ili recimo Razer software, to su safe varijante, to su opcije koje također možete da aktivirate, ali opet kažem, samo ako znate šta radite. Stisnete run Twix i to je to. Aplikacija će uraditi sve umjesto vas. Nemate potrebe ništa više da radite, sačekate da završi i to je to. Par minuta, možda kod nekog malo više ako ima previše bloatvera. Ok, iskočilo je ovo da smo uspešno očistili disk, super, idemo dalje. Piše Twix are finish. Šta ste uradili time? Uglavnom blokirali ste gomilu nekih procesa, vaš PC mora da radi u backgroundu, a realno nisu vam potrebne. Već sada možete da idete na Task Manager, Performance i da kliknete na CPU i da poredite vaše procese. Ja sam ovo već jednom uradio tako da je slično nalik onome sa početka videa. Dodatno sam potvarao neke prozore dok sam snimao ovaj video, ali kod vas bi ta razlika trebala da bude drastično veća. Neko sa clean Windowsom ima i po 300 i više procesa. Tako da znatno ćete da rasteretite vaš CPU, što je nama glavni cilj kada je u pitanju optimizacija Battlefield 6. Do sada ste već uradili ogroman posao. Dodatno ću za Nvidia korisnike u Discord grupi ostaviti screenshotove mojih podešavanja za Nvidia app i za control panel. Ostavit ću screenshotove tako da bukvalno možete da idete i da copy-pastujete. To je to. Link Discord servera možete pronaći dole u deskripciji. A sada prelazimo na optimizaciju same igre. Postoje dva načina. Ručno da kopirate config fajlove, to sam već napravio poseban video, nalazi se u jednom od ova dva ćoška. Veoma kratko, veoma jasno, ali postoji lakši i brži način, a to je pomoću skripte. Odmah da vam kažem, kada menjate config fajlove, vaši keybindovi će se resetovati na default. Ako vam je to bitno, prvo sačuvajte podešavanja tako što ćete izdvojiti vaše config fajlove ili opalite screenshotove kako biste kasnije znali šta je bilo pre toga rađeno. Ponovo, linkove možete pronaći dole u opisu, ovo je izvorni klip i detaljno je objasnio u videu koji traje sat i 24 minuta šta je uradio, koja je razlika, kakve su performanse, možete odgledati ako imate želju za to, ako ne, nama je potreban također samo ovaj prompt i to je to. Da bi ova skripta radila, morate da dozvolite da se skripte loaduju na vašem PC-u. To ćete uraditi tako što na start kucate scripts, zatim kliknete ovdje i trebate da ispod PowerShella dozvolite da se skripte automatski loaduju na vašem PC-u. Zatim to možete da ugasite, trebate da kopirate ovaj prompt ovdje, ponovo kucamo PowerShell, idemo run as administrator, yes,
kliknete ili desni klik ili CTRL-V kako bi se kopiralo, idemo na Enter, zatim nas zanima Battlefield, takođe na ovom profilu možete pronaći dosta korisnih stvari, ja sam sve to uradio umesto vas da bude što jednostavnije i brže kako biste vi što pre imali optimizovanu igricu i da budete spremni za Battle Royale koji sada izlazi. Znači idemo 2, Enter, zatim idemo 1, Enter. Pre svega trebate da jednom aktivirate igricu da bi ova skripta znala gde se vaši fajlovi nalaze. Znači idemo na Battlefield, trebate da je bukvalno jednom otvorite i to je to. Nema potrebe da se loaduje cijela igrica. U onom trenutku kada se igrica otvara možete bukvalno Alt F4 i to je to, ali sačekajte da se otvori jer dokle god se ne otvori neće znati skripta gde se nalaze fajlovi u vašem PC-u. Ok, kada se ovako bootuje igra, to je to, ne trebate čekati ništa više, idete Alt F4, to radite da bi se generisao novi fajl. Kako to možete da proverite da li se desilo? Idete na Documents i proverite da li imate Battlefield 6 folder. Ukoliko ima, to je to. Ok, možete zatvorite i Steam ako vam je otvoren, press Enter to continue, idemo na Enter. Ovdje trebate izaberete folder gde je igrica instalirana, u mom slučaju nalazi se na C, zatim Program Files, zatim Steam, Steam Apps, Common, Battlefield 6 i to je to. Znači, samo trebate kliknete na Battlefield 6 i Select Folder. Kod vas će možda biti drugačije. Kod njega se nalazi, ako se ne varam, Program Files, Steam, Steam Apps, Common, pa Battlefield 6. Kod onih koji imaju instaliranu igricu na EA Apps je malo drugačije, umesto Steam idu na EA, uglavnom pronađite gde je vaša igrica instalirana i to je to. Kada ste ovo uradili, završili ste sve što treba. Kada uđete u igricu, možete dodatno da korigujete stvari po vašem sviđanju. Ukoliko imate beefy PC, ključite teksture na high, bez straha za frame dropove. Neki će želeti možda da im shadows izgledaju lepše. To je stvar personal preference, kako ko voli. Ja sam recimo povećao teksture i to je to. Možete na mom streamu vidjeti kako izgleda igrica i kako radi. Igra po meni izgleda fenomenalno, imajte na umu da je ovo FPS igrica, sve se brzo dešava, nema potrebe za suvišnim detaljima i efektima koji vam samo otežavaju da uočite protivnika. Također šta trebate da uradite kada uđete u igricu prvi put, izbaci vam malo drugačije da imate onaj FPS, to možete da promenite tako što idete u Documents, Battlefield 6 i ovdje se nalaze vaše user CFG. Ovdje je on dao bukvalno šta trebate da napravite. Recimo ja igram u 2K, većina vas će igrati u 10p rezoluciji, odnosno u Full HD-u. Trebate da ovdje stavite trojku, ovdje -50, šta to radi? To pomera u odnosu na vaš screen gde se nalazi taj FPS counter. Zatim ispod toga trebate da kopirate ukoliko ste na 2K monitoru ovaj broj, ukoliko ste na 10p ovaj ovde. Osim FPS countera primetit ćete kada ulazite u meni da izgleda sve dosta mračnije, pogotovo taj deo oko loadouta, oko soldiera, skinova i tako dalje. Meni lično ne smeta zato što kada uđete u igricu sigurno ste primetili da neki delovi mape blow upaju što se brightnessa tiče i vrlo često kada gledate unutra u objekat ili iz objekta napolje ne možete da uočite enemy. On je to smanjio na 0, ono što vi možete napraviti da ovdje stavite 1, vratit će se po defaultu. Ukoliko ne želite ove config fajlove, ne svidi vam se kako to izgleda, možete ga kompletno obrisati, igrica će regenerisati svoje default fajlove. Ja volim da mi to stoji na 0, mnogo je vizuelno lepše za oči. Taj deo segment mi se ne sviđa, ali to je trenutno jedino rešenje. To je to, za low PC-eve razlika će biti dan i noć. Uživajte u optimizaciji za ručne config postavke, link ćete pronaći dole u deskripciji, kao i Discord grupu gde ću da postavim screenshotove od Nvidia app i control panel podešavanja, kao i in-game graphic settings, tamo ću da postavim screenshotove, tako da sve ćete pronaći dole u opisu. Ako ste ostali do kraja, hvala na pažnji, podelite ovaj video sa ekipom, napišite u komentarima kakve rezultate ste dobili ili da li biste možda nešto uradili drugačije. Naravno, razvalite taj like, bacite subscribe ako do sad niste, uključite zvonce kako biste dobili notifikaciju sledećeg puta kada budem išao live. Vidimo se u sledećem videu ili streamu. To je to. Pozdrav.